Imali smo i mi probleme vezane za poplavu, znači nas je pogodila ovde, naročito podzemne vode, došlo je do podizanja dna bazene, iako smo mi na vreme reagovali, otvorili ventile i pustili da jedna količina vode uđe u bazen, tako da napravi kontrapritisak. Ali sanirali smo taj deo, kao i što vidite, bazen je, evo sa današnjim danom imamo još ova zavarivanja aluminijuma u nekim delovima. Faktički mi smo danas završili kompletnu sanaciju što se bazena uopšte za sam početak rada. Sada u stvari zavisimo, u stvari ne zavisimo, ali moramo da se dogovorimo sa vodovodom, znači koliko ćemo količinu vode moći da koristimo na dan za punjenje i od same te količine dnevne zavisit će i početak otvaranja bazena. Da li se zna već neki možda orijentacioni datum? Pa orijentacioni datum, ako bismo krenuli, mi već sutra možemo da krenemo da punimo bazen polno pod punim kapacitetom. To punjenje traje oko 3 dana. Sada kada znamo da je nešto nestašica vode, može da potraje i malo duže. Znači, nadamo se ono što se kaže nedelja, ponedeljak, utorak, tako da ćemo moći da otvorimo bazen. Kada je pitanje cena karte, da li se zna koliko će ona iznositi? Cenu karte još nismo, jer opštinsko veće ove nedelje zaseda, pa ćemo utvrditi. Inače, što se tiče ostalog dela, znači nabavke osnovne hemikalija i sve ono što je potrebno za sezonu, Centar za razvoj sporta je to sve uspešno nabavio, znači imamo dovoljne količine natrium hipohlorida, gasnog hlora i aluminijum sulfata koje su osnova za održavanje vode. Što se tiče bakteriološkog, hemijskog i uopšte stanja na samom bazenu. Prvenstveno Ministarstvo omladine i sporta nam je tražilo, znači, da prijavimo sve terene koji su oštećeni poplavom. Mi smo iz Centra za razvoj sporta to i uradili. Naknadno sam ja pozvao, znači, i inženjere iz Beograda, iz firme Brodo Impex, u stvari sadašnje HP-a. Pominjem Brodo Impex zato što je to firma koja je 79. u stvari 78. i bila na izgradnji. Tako da je inženjer Ilija Tošić i Zlatko Cevec došli su ovde i oni rade jednu, znači kompletno uradit će nam oštećenje i šta je sve potrebno uraditi da bi bazen bio u ispravnom stanju. Tako da ćemo sa tim njihovim preračunima i sve otići do Ministarstva omladine i sporta i uputiti jedan zahtev da nam oni pomognu isto u toj sanaciji. Naročito znači dna bazena, potisnog voda i filter postrojenja.